svima, dobrodošli na Share Meetup u Stati centru Subotica. Večeras, malo drugačija tema od ono prošle nedelje, ali vidim da je podjednako aktuelna i interesantna ovoj publici i drago mi je da vas vidim stvarno u velikom broju. Večeras je sa nama Tamara Uzelac, diplomirani psiholog. Tamara već skoro 6 godina radi u svojoj struci, radi psihoterapije, a odnedavno radi u jednoj IT firmi kao HR, a večeras će sa nama, odnosno pomoći će nam kako da unapredimo naše komunikacione kako god veštine. Tamara, izvolim. Hvala, Nina. Drago mi je što vas vidim prvo u velikom broju i jako mi je drago što samim tim što ste ovde znači da želite da radite na sebi, da poboljšate komunikaciju ili bar da čujete nešto čime biste mogli to da unapredite. S obzirom da je Nina već rekla otprilike šta radim i čime se bavim, taj deo nemam više šta da pominjem, ali želim da vam objasnim zašto sam i kako sam ja uopšte ovde večeras. Znači, kad sam počela da se bavim ovim poslom, bila sam mnogo stidljivija, bio mi je problem da pričam pred ljudima, bila sam pasivnija i odlučila sam da želim da radim na tome, da samim tim ako želim da budem dobra u poslu koji radim, da imam kvalitetne odnose sa ljudima, da treba da radim na svojim komunikacijskim veštinama. Tako da sam sama krenula na kurs jedan komunikacije koji je bio okej i na sledeći koji je bio malo bolji, neki lošiji. I tu sam svesno ulazila u neku neprijatnost, znajući da će mi nešto biti bolje nakon toga. Posle par kurseva sam odlučila da upišem kurs za trenera komunikacije, da bi ja kasnije mogla drugima da prenesem nešto što sam sama prošla, znači iz ličnog iskustva, da je moguće unaprediti komunikaciju, poboljšati odnose samim tim, znači raditi i na sebi. Ne znam da li ste nekada do sada čuli, pretpostavljam da jeste, za asertivnu komunikaciju. Ovaj trening, tačnije komunikacije, tako da kogod ima šta da kaže, da pita, može da me prekine u svakom trenutku, ja ću odgovoriti na svako pitanje. Znači, ideja je da za početak, znači to bi bilo super, prvo prepoznate koji ste tip, to ću sledeće da objasnim. Znači, to je prvi već korak u promeni. Znači, prvo da prepoznate, priznate sebi, prepoznate možda neke druge ljude u okolini i tek onda možete da radite na tome. E sad, znači, koje sve komunikacijski stilovi postoje? Znači, postoji pasivni, agresivni, pasivno-agresivni i asertivni. Objasniću jedan po jedan, pa da vidite ko se pronalazi u kom. Znači, niko nije samo jedan tip. Svi smo u nekim situacijama pasivniji, možda na poslu, u nekim situacijama smo agresivniji. To obično bude, na primjer, u nekoj komunikaciji sa bliskim ljudima, gde imamo više prostora da budemo otvoreni. Najviše ljudi, po nekim istraživanjima, je pasivno-agresivno. To ću objasniti kako izgleda taj tip ljudi. A to čemu bismo svi trebali da težimo je ovaj asertivni stil. Tako da zbog toga sam pre svega ispričala svoju priču, znači da sam ja pre bila mnogo pasivnija, da ne mislite da sam ja došla ovde i da znam sve ovo najbolje i da sam se rodila asertivna i samim tim zato verujem da svako može da promeni nešto ukoliko želi. Ne govorim uvek da je asertivnost najbolja opcija, ali bi bila možda za vas korisna u mnogim situacijama. E sad, prvi, znači, je pasivni stil komunikacije. To su ljudi koje ćete prepoznati i po, kao i na ovoj slici, znači zatvorenom nekom govoru tela, uvek su negde izolovani, mirni, tiši, povučeni, ne gledaju ljude u oči, govore tiho. Ove ljudi će jako, jako retko ući u neki čak i konstruktivni konflikt, nikada neće reći drugim ljudima šta zaista misle, žele, osjećaju. Oni samo polaze od toga, nema veze, nek svim drugim ljudima bude okej, nema veze kako je meni. Mnogo trpe, ćute. Samim tim zbog toga se jako stiče utisak da su nekompetentni u poslu, u bilo čemu. Nikada neće takođe preuzeti odgovornost, jer se jako plaše odgovornosti i kriviće sve druge ljude za to kako se oni osjećaju.
Da, ovi ljudi nikada neće postaviti granice drugim ljudima, znači ja kvartet ko će rekome reći da ne mogu nešto da urade, da ne žele, da ne mogu, da neće da idu tamo gde su oni tražili, sve će preuzimati na sebe što se tiče i posla takođe. Koliko vas ovde, evo, na primer, misli da je pasivnije? Super. Nema malo. Da, to obično kad držim tako neke treninge, svi su asertivni, niko, okej, ne morate, naravno, da se javite, ali bitno bar samo za sebe da prepoznate ako ste u nekim situacijama pasivni. Naprimer, ljudima koji polaze iz ovog stila, kada je reč o asertivnosti, njima to nekada deluje mnogo agresivno i grubo, zato što su navikli da ćute i trpe i teško im je nekada da kažu zaista šta misle, da se zauzmu za sebe. Teško im je da uđu svesno u neku neprijatnost. Znači, imaju nisku toleranciju na frustraciju. E sad, agresivni stil komunikacije, to su ljudi koji su jako dominantni, glasni, ljudima naređuju, zahtevaju, ne znam. Kada je, na primjer, u poslovnom smislu neka situacija, oni će, uopšte ih neće zanimati kako se druga osoba osjeća, šta misli, da li želi na drugi način, radit će se tako kako ova osoba kaže. Čak i ako pogreše, nikada neće priznati svoju grešku. Prekidaće druge ljude dok razgovaraju. Što se tiče neke neverbalne komunikacije, unosit će se u lice, imaće taj stav tela da bukvalno ulaze u prostor druge osobe. Ukoliko žele da drugoj osobi kažu neku kritiku ili bilo šta, uvek će etiketirati i vređaće samu ličnost, neće davati konstruktivnu kritiku na neko ponašanje osobe. Sa ovim stilom komunikacije šta je zapravo? Da se uvek iza ovakve osobe agresivne krije neka duboka nesigurnost, jako nisko samopouzdanje i samopoštovanje koje je, da bi osoba opstala, prekrila tako nekim agresivnim stilom komunikacije. Opet kažem, svi mi možda u nekim situacijama smo agresivniji, u nekim pasivniji, ali obično ima jedan stil koji je dominantan. Ne znam da li poznajete sebe ili nekoga u svom okruženju da se ovako ponaša. Sad, ja sam ovde stavila baš ovo je sve. Ne mora osoba sve da ima od ovoga, ali verovatno je svima jasno i nekad ste se susreli sa osobom koja se ovako ponaša. Sad, ovo što sam rekla, znači, najčešći stil komunikacije je pasivno-agresivni stil. Ove osobe su jako, jako dugo bile pasivne i tačnije potiskivale su taj bes u sebi, a prave se da je sve u redu i smeškaju se, imaju stalno te sarkastične, ironične komentare u fazonu, ma ne, sve je u redu, ma nisam ja ljuta, sve je super. Govorim u ženskom rodu, ne govore to samo žene. Ali iza svega toga, iza tog smeha i toga se osjeća da je zapravo jedna agresivna, nezadovoljna osoba. I ovaj stil kod druge osobe jako budi agresiju. Zato što osjeća da druga osoba zapravo nije to kako, da nije u suštini emocija u skladu sa time šta ona govori. I onda se ta osoba iznervira, plane, a ova osoba i dalje kao što tako vičeš, kako si tako burno odreagovao ili odreagovala. Ove osobe često šalju dvostruke poruke, jedno govore, drugo rade, nikada neće reći svoje pravo mišljenje, prokazati prava osjećanja, stalno, jako često manipulišu tom ulogom žrtve, jadan ja, uvek je meni najteže, uvek ja najviše radim, uvek ja ostajem najduže na poslu. Optuživaće isto druge za to kako se osjećaju, zbog tebe sam sada, ne znam, da mi ti to nisi rekao, ja ne bi, ne znam, to uradila, zbog tebe sam nervozna, ti si me naljutio, i tako dalje. Jel prepoznate sebe ili nekoga u ovome? Ponekad. Da, ponekad, mislim, opet kažem, sve se smenjuje.
zavisnosti od situacije i od drugih ljudi. E sad, ovaj stil koji svi imamo znači to da mi zapravo izražavamo to kako se osjećamo, šta želimo, mislimo na jedan socijalno prihvatljiv način, znači da opet i biramo situaciju kako ćemo i na koji način to reći, pritom da uvažavamo drugu osobu. Znači ova asertivnost ne mora da znači da se mi slažemo sa drugom osobom, ali je saslušamo i okej je da se ne složimo. Ova asertivna osoba bi znala šta želi, šta ne želi, nije problem da traži, da kaže. Kao što ona ispriča, kaže, također zna da aktivno sasluša želje, potrebe druge osobe. Kada upućuje kritiku, nije problem da svesno uđe u neku neprijatnost, znači ume jako dobro da toleriše tu frustraciju. I kritikuje uvek ponašanje osobe uz uvažavanje ličnosti. Ima samopouzdanja samim tim što, znači što se tiče samopouzdanja, mi svaki put kada se zauzmemo za sebe, kada kažemo šta želimo, mislimo, osjećamo, nama raste samopoštovanje i samopouzdanje. Znači to jeste način na koji mi gradimo zdravo samopouzdanje. Zauzima se za sebe, isto jako bitno da ova osoba zna da pohvali drugu osobu i pritom pri komunikaciji gleda sagovornika direktno u oči, ali ne zuri sada u osobu. Da li prepoznajete sebe, da koliko vas bi moglo da kaže da je asertivno? Osim Nine. Kombinacija. Pa, znači, nisu svi ljudi uvek asertivni. Poenta, znači, ove asertivnosti je da mi donosimo odluku šta ćemo da budemo. Znači, da ima izbor. Ok, ja znam da sad mogu da budem agresivan u ovoj situaciji, da se izderem na osobu ili da pobesnim, ali ja biram da, ne znam, uzmem par minuta da se smirim, iskuliram, pa ću to reći na neki način, pokušat ću na, ne znam, asertivni način. I opet ne znači da ćemo mi uvek dobiti to što želimo asertivnosti. Ali bar znamo da smo ispoštovali sebe i da smo zbog nas bili asertivni. Druga osoba možda nikada to neće ni primetiti. Znači mi sve što radimo, znači ne možemo menjati druge ljude. I to postoji šala kod terapeuta u svetu, da zapravo ljudi koji dolaze na terapiju dolaze da bi naučili da se nose sa ljudima koji ne dolaze. Tako da, ideja je da smo mi, znači, zbog sebe asertivni, ne zbog drugih ljudi i samim tim što pre prihvatimo da nikoga ne možemo da promenimo, to nam je lakše. Ili ima neko neka pitanja do sada možda vezano za ove tipove, da li nekome nešto nije jasno? E sad, znači, ovo se zove trening. Nije niko sada, se ne očekuje da ćete vi izaći odavde i biti 100% asertivni. To je nešto što se vežba. Za početak, kao što sam rekla, da prepoznate da li idete iz pasivnijeg stila ili iz agresivnijeg. Ako idete iz agresivnijeg stila, nekome asertivnost deluje blago. Sad kako nakon toliko toga što sam ja naređivala i bilo kako ja želim, kako da uvažim to što želi još neko i saslušam. Znači, prvo prepoznamo šta želimo, dokle želimo. Znači, ne postoji neka određena granica. Svi smo mi možda nekada pasivni, nekada agresivni, ali poenta da smo mi ti koji donosimo odluku, a ne zavisimo od toga kako se drugi ljudi ponašaju ili kakva je situacija. I to je ogromna stvar kad mi shvatimo da je kontrola u nama, a ne u da li je napolju kiša, pa sam zbog toga nervozna, ustao na levu nogu, zbog nekog kolege, šefa ili čega još. Znači, trenira se, vežba se, jača se ta tolerancija na frustraciju, tako što svesno uđemo u neku neprijatnost. Ok, da, jeste, neprijatno mi je, ali ne ulazimo odmah u to što nam je najneprijatnije, nego isprobavamo. Ako smo pasivni, da ne znam, kažemo nekom bar nešto malo što nam smeta, pa preželjamo, pa vidimo, ok, nije toliko strašno. Ako smo agresivni, bar saslušamo sagovornika. Izbrojimo do 10, znači ima jako puno
načine na koje to može da se vežba, samo je prvo bitno da mapirate šta je to na čemu želite da radite. E sad, znači, da bismo mi koristili cijelu tu asertivnost, šta može da nam olakša generalno život? Prvo, znači, i ono što je možda trebalo da bude boldovano, znači samo odgovornost, da prihvatimo da smo mi samo odgovorni, kao što sam malo pre rekla, za to kako se osjećamo, šta mislimo i za sve vezano za nas. Znači, nije on kriv, ona, kao što sam rekla, bilo šta drugo, država ili loše vreme, nego smo mi odgovorni. I samim tim, kad smo mi odgovorni, mi možemo i da menjamo to. A vrlo je verovatno, ako mi promenimo nešto kod nas, da će se promeniti i odnosi oko nas. Onda šta isto je jako dobro vezano za asertivnost, da asertivna osoba može da dozvoli sebi da se ne pravda drugim ljudima. Znači, mi smo svi socijalizacijom naučeni da se za sve pravdamo i za sve objašnjavamo. Što si zakasnio u školu, objasni mi gde si bio do sada. Što nisi uradio domaći, navedi razloge. Znači, od nekih banalnih stvari mi smo naučeni da se stalno pravdamo za neke izbore, ne znam, od toga ne mogu da idem na kafu večera zbog toga, toga, toga i toga. Ili ne mogu da ti to uradim, pomognem zbog toga i toga. Znači, mnogo osobi olakšava život ukoliko jednostavno samo kaže ne mogu, neću, ne, što su sve dovoljne rečenice bez tog nastavka. Ne znam da li neko prepoznaje sebe, da li neko ima možda potrebu da stalno objašnjava ljudima. To ne mora biti samo ako nešto nećemo. Može biti i za neke stvari koje hoćemo. E, uradit ću to zato što mislim da je najbolje zbog toga, toga i toga. I stalno, stalno neko pravdanje. I što pre prihvatimo to da ne moramo da se pravdamo, nama je lakše. Ovo ne znači da ukoliko nama nije bitno, na primjer, da neka osoba zna zašto ja nešto neću ili ne mogu, to ne treba da kažemo, ali ne da se stalno osjećamo kao da imamo obavezu drugim ljudima da objašnjavamo sopstvene izbore. Također da postavimo granice drugim ljudima, što nije nemoguće, čak i ako ih nema u startu. Znači, skroz je okej da kažemo, okej, mogu da ti pomognem, mogu da se vidimo, mogu ovo, ali do tada, ili toliko, ili bilo šta. Nakon toga je na nama, ne da očekujemo da druga osoba prepozna, nego da mi kažemo, okej, ja sam imala vremena do sad, ja sad zaista moram da idem. I jeste nekada neprijatno, ali ne znam, verovatno vam se svima desilo da sedite nekad s nekim i razmišljate šta ja sada radim ovdje, bolje da sam bio kući, učio, spavao ili ne znam šta, a sedim tu samo zato što mi je bez veze da sad kažem, ja moram da idem. Znači, to je opet situacija u kojoj ćemo mi da se zauzmemo za sebe i da nam poraste samopouzdanje i samopoštovanje. Opet ne znači da ne treba pomoći drugim ljudima, da ne treba izaći u susret, ali da mi postavljamo granice koje su naše u odnosu na druge ljude, a ne da drugi ljudi sami to rade. Onda isto šta je super što se tiče ovoga, da svi imamo pravo da se predomislimo. Znači, naše mišljenje nije ko krvna grupa, da ako sam ja dao reč na početku, moram toga da se držim do kraja života, nego jednostavno svi sa nekim novim informacijama, novim znanjima, iskustvima se predomišljamo. Može biti, znači, od neke banalne stvari, ne želim ipak večeras da se vidimo, ne mogu ili bilo šta, znači, do toga da neki ljudi ostaju na fakultetu koji im se ne dopada jer im je sad bez veze nakon toliko godina da se predomisle, ostaju na poslovima koji im ne prijaju jer ne žele da se predomisle, brakovima, vezama, čemu god, zato što misle da je, sada ne znam, da neće biti možda dovoljno dobri, vredni, pasti u nečim očima ako se predomisle. Također da dozvolimo sebi da pravimo greške, znači da to uopšte nije ništa loše, da li to bilo na poslu, privatno, da je skroz ok da grešimo, prihvatimo odgovornost za to. Zapravo greške mogu da nam budu jako dobre, da vidimo koji je način kako više to nećemo raditi. Da kažeš da ne znaš, to znači da mi svi imamo biološka ograničenja koliko stvari možemo da držimo u glavi, da nas ne bude sramota ako nas neko pita nešto, a mi ne znamo.
da je skroz ok, da to je zapravo jeste način da naučimo. Da vi, ne znam, mene pitate nešto, ja da ne znam, ok, da ne znam, ne mogu ni ja sve da znam, čak ni možda i svoje oblasti, a kamoli za neke druge stvari. Znači da je skroz ok na poslu reći, ne znam, da li možeš da mi pokažeš, umjesto da možda budemo zakopani u nekom mestu, pokušavajući na isti način da nađemo rešenje. Ovo da se ne dopadneš, jedna od osnovnih i najčešćih ljudskih potreba je da mi svi imamo potrebu da se drugim ljudima dopadnemo. I često radimo neke stvari samo da bismo mi bili dalje dobri s tom osobom, ili ne radimo, ne govorimo još šta stvarno mislimo i osjećamo, samo da ne bismo pokvarili te odnose. Znači, a samim tim što se mi više prilagođavamo, mi zapravo gubimo našu autentičnost i padamo svim drugim očima, jer više ne znamo ni šta mi želimo, ni ko smo, ni gde smo, i s jednom osobom smo ovakvi, i s drugim smo onakvi. Znači, skroz je okej da se mi ne dopadnemo svima i da to prihvatimo. Znači, ne možemo da se svima dopadnemo i samim tim je okej da znamo šta mi želimo, tako druga osoba neće moći ni da manipuliše sa nama, niti da traži da radimo nešto što mi zapravo ne želimo. Da ne razumeš, to je isto nešto što može jako da vam olakša. To pravo, tačnije dozvola sebi, znači da mi ne moramo da razumemo svačija ponašanja. Tačnije, ne možemo. I što pre prihvatimo da se neka osoba možda ponaša na određen način, a mi to ne moramo zapravo da razumemo, time ćemo sebi olakšati. Jer se mi često trudimo da razumemo, ajde objasni mi zašto si to uradio, zašto si to rekao. Možda ni sama osoba ne zna zašto je rekla, a i nama je mnogo, mnogo lakše ako kažemo samo ok, ne razumem zašto se tako ponašaš, ali to je tvoje. Naprimjer, možda će se jedna osoba osjećati prozvanu u publici što ću ispričati ovo, ali moj brat voli da igra Warcraft i Dotu i nikada neću razumeti zašto se lupa po stolu, zašto se govori Monster Kill jako glasno, zašto je pojačano do daske, ali prihvatila sam pravo da ne razumem i ne moram da razumem i samim tim, ok, znači to će možda zauvek biti tako, ali je lakše meni kada više ne moram da razumem to što se dešava. Onda evo, povezano je ovo sljedeće, da imamo sopstvenu logiku. To znači da ne postoje dve iste logike na svetu, postoje slične, ali ako je meni, na primjer, logično da, ne znam, prvo vežem desnu pertlu pa levu, a tebi levu pa desnu, ne znači ni da je moje dobro, ni tvoje, nego da svi mi imamo različite logike. I to nam jako može pomoći da se ne nerviramo zbog toga zašto neko radi na nešto na način koji nama nije poznat. I onda smo stalno u fazonu, pa kako ti to nije logično, to svi rade tako. Ali jednostavno ta osoba možda ima neku sopstvenu logiku i ne mora da je bude logično. I ovo poslednje pravo je zajedno za sve ovo, da samim tim ukoliko mi dozvolimo sebi sve ovo, mi ćemo biti autentični i ne moramo da se uklapamo za to šta, u to šta nam društvo nameće, da ne znam. Svako završi fakultet, da završe za 4 godine, da se zaposli do te godine, da se uda, oženi do te godine, rodi dete. Znači, niko ne mora da bude takav kakvo društvo nameće, nego je ideja da svi mi budemo takvi kakvi mi želimo i da tražimo šta je to što je za nas savršeno i autentično i ponašamo se i živimo zapravo u skladu sa tim. E sad, evo, znači, na koje, ovo su, znači, tipovi i konkretne stvari na koje načine mi možemo da iskažemo tu asertivnu poruku i komuniciramo sa drugim ljudima. Znači, ovaj tip prvi je meni omiljen, zato što se u ovome kratko i jasno ljudima govori šta mi želimo ili ne želimo. Znači, nema nikakvog uvijanja, uvoda, ovoga, nego jednostavno iskazujemo bez, znači, to je jako bitno, znači, ne izvinjavamo se za to, izvini, ali ajde molim te ako možeš. Isto tako ne naređujemo drugim ljudima, znači jako je tanka nekad granica u tome šta je agresivno, a šta je asertivno. Znači to može biti i u tonu, i u načinu na koji se obraćamo, i u našoj nameri. Znači to je, evo ovdje ima konkretni primjeri, znači za to, volela bi da me ne prekidaš dok govorim,
voleo bih da me saslušaš, ne odgovara mi da se vidimo danas, treba mi više vremena da razmislim. Isto tako, neke stvari koje mi mislimo da se podrazumevaju da druga osoba zna, a to je, na primjer, cenim tvoje mišljenje, značilo mi je sada što si mi pomogao za ovo. Znači, to su neke kratke, jasne, direktne poruke koje šaljemo ljudima. A to često zanemarujemo. Mislim, to se kao očekuje da zna ta druga osoba, a sam jednostavno prečitam. Podrazumevamo, pa da. Pogotovo da sa bliskim ljudima, znači, i o tome ću pričati, podrazumevamo da oni, ako se družimo, pa naravno da znaju da mi je ta osoba dobra, draga, i apsolutno ne govorimo, ne dajemo feedback, pohvalu ili kako god to nazvali. Kako vam se čini ovaj tip? Je li koristi neko ovo direktno? Fina? Ok, naravno sve zavisi i od situacije u kojima koristimo. Tu bazičnu češće koristimo, na primjer, sa bliskim ljudima, negdje u situacijama gdje su nam uloge jasno definisane, možda na poslu, u porodici i tako dalje. Dok nekim ljudima je to možda pregrubo. Zato ima ovaj empatički tip, gdje ćemo mi pre toga što kažemo, šta želimo, mislimo, osjećamo, reći kako se mi osjećamo, tačnije saosjećamo povodom toga. Verujem da ti je, ne znam, neprijatno sada da razgovaramo o tome, ali značilo bi mi da to sada raspravimo. Razumem da ti je možda mnogo posla, ali ajde da, ne znam, uradimo to večeras. Pod uslovom, znači što je najbitnije što se ovoga tiče, da je to naše osjećanje ili saosjećanje zaista tako. Jer ukoliko ja nekome kažem da verujem da ti je teško, ali molim te uradi to, to bi bila manipulacija, da druga osoba poveruje da je meni stvarno teško, ja zapravo samo želim da ta osoba odradi taj neki deo posla. Eskalirajući tip, to je na primjer kada smo u komunikaciji sa nekom osobom koja narušava neka naša prava. Na primjer, svi ste sigurno imali iskustva sa napornim prodavcima, sa, ne znam, ljudima koji žele nešto da nam, na, oni što zovu preko telefona, pa nam nude sve i svašta, ili ne želim da imenujem koje sve sfere mogu da budu toga, ali uglavnom ljudi koji nešto insistiraju. Znači, na svadbama navale da slikaju i on ti skostavio račun 5000 dinara za nekoliko slika nepotrebnih. E, na primjer, da. Ali tu je jako bitno da mi iskomuniciramo pre nego što dođe do toga. Na primjer, to bi išlo tako da neko dođe i navaljuje, da mi kažemo ne, ne želim to da kupim, na primjer. Ako osoba nastavi da navaljuje, ne, ali ajde, molim te, samo sad, ovo je na akciji, ne znam šta. Znači, taj drugi stav je ne, zaista ne želim to da kupim, koji može da je bude malo glasniji, ali opet nije agresivan, nego je odlučan. I treći stav je ne, posljednji put ti kažem neću to da kupim, neću to da uradim, neću, ne znam, da kupim sliku, šta god. Gdje osoba treba da osjeti da posle tog posljednjeg nema više prostora da insistira. Da smo mi prvo krenuli od toga, to je bi bilo agresivno. Ali ovako, s obzirom da smo mi krenuli da se zauzimamo za sebe, taj stav posljednji treba da bude odlučniji. E sad, ako želimo s nekim da napravimo neki dogovor, ugovor ili bilo šta, koristimo ovu ugovornu opciju. To funkcioniše po tom principu šta ako. Znači, predočimo koje će posljedice biti ukoliko taj dogovor ne bude ispunjen. Ako sljedeći put ne stigneš, ne znam, na vrijeme, ja ću otići. Ako, ne znam, nastaviš da razgovaraš sa mnom tim tonom, ja ću spustiti slušalicu. Jako bitan deo ovoga je ta dosljednost. Da mi zaista uradimo to što smo rekli u tom dogovoru, jer bi opet u drugom slučaju to bila manipulacija. Ovdje jako greše roditelji, na primjer, u vaspitanju djece, zato što govore deci, ako, ne znam, ne budeš to i to uradio, bacit ću ti sve igračke, nećeš moći ovo, nećeš moći ono, i najčešće to ne urade. Samim tim oni uče decu kasnije da budu nedosledna,
i onda se čude kako ih ne poštuju, da li deca, drugi ljudi. Jednostavno, iako je i nama teško da ispunimo taj dogovor, svesni smo da to radimo možda za neko, ne znam, neki bolji odnos, nešto bolje, drugačije, i mi odemo ili ispoštujemo to što smo rekli da će da bude posledica. Znači, sve ovo što ja govorim, zato i sam i ovako napravila sve ovom trenutku, zato što ja stvarno verujem da sve ovo funkcioniše i isprobala sam svaki od ovih načina. Godine sam provela po tim treninzima sa svojim prijateljima, šefovima, sam imala razne iskustva, tako da zaista verujem da sve radi. Opet, ne dobijamo u svemu to što smo želeli, ali se mi bolje osjećamo jer smo se zauzeli za sebe. I ovaj konfrontativni tip, to znači koristimo kada želimo drugu osobu da suočimo sa tim da to što je, tačnije, rekla da će uraditi je u suprotnosti sa tim što je uradila. Znači, mi tu osobi kažemo, ok, dogovor je bio, rekla si, ne znam, da ćeš mi vratiti novac do danas, da ćeš uraditi to do 5 sati ili bilo šta, nisi to uradila. I opet, znači, mi ovde ostavljamo prostora, pitamo, ok, ajde, da li bi, šta ti sad predlažeš povodom ovoga, kako da rešimo ovu situaciju. Znači, ne kritikujemo drugu osobu, kako si mogla to da uradiš, ti si loša zbog toga ili bilo šta, nego je suočimo samo šta je bio dogovor, koje su, šta je realnost, i pitamo šta mi zapravo želimo da bude od sada. Ajde da napravimo neki novi dogovor, ajde da, ne znam, uradimo na ovaj ili onaj način. Znači, uvažavamo svakako to što je osoba rekla i nije uradila. Šesto, ovo ja poruka, to je iMessage, tako se zove, to je jako sada popularno u biznis svetu. To je poruka koja kreće iz prvog lica jednine, znači ja, kao i ova cela asertivnost, znači sve ovo, to sve znači da je to moje subjektivno mišljenje, znači ne znači da je realnost takva, ja se ovako osjećam, ja ovako želim i mislim, ali hoću da saslušam tebe kako se ti osjećaš, kako ti želiš i kako ti vidiš ovu celu situaciju. I zato se samim tim ogradimo, ok, ja osjećam da postoji neki problem u našoj komunikaciji. Ja vidim da tebi nije ok možda trenutno. Ja bih voljela da uradimo na ovaj način. Samim tim ostavljamo opet drugoj osobi otvoren kanal komunikacije da nam kaže kako bi ona voljela. Znači, koliko je bitno to što govorimo, toliko je bitno i kako stojimo, kako gledamo sagovornika u oči i kakav nam je stav tela. Znači, ovaj stav uvek govori o nekoj ili agresivnosti ili pasivnosti, znači zatvoren stav. Kada ne gledamo sagovornika u oči, koliko god poruka bila asertivna, ukoliko ton ne prati tu poruku i ukoliko mi ne gledamo drugu osobu u oči, nego gledamo negde dole, lomimo prste ili bilo šta, znači to odma odaje neki drugi utisak i šalje dvostruke poruke i samim tim može da zbuni sagovornika. E sad, što se tiče kritike, znači pogotovo ljudi kod nas, svi doživljavaju kritiku kao nešto negativno. I uvek je kritika u nekom negativnom kontekstu, ako me iskritikuje, odmah znači da sam pogrešio. Znači, zapravo kritika može da bude jako dobra i jako konstruktivna ukoliko je izrečena na pravi način. Pravi način, tačnije po asertivni način, bi bilo da kada želimo da iskritikujemo nekoga, uvek se usmerimo na ponašanje te osobe, a ne na ličnost. Znači, šta god osoba uradila, mi poštujemo njenu ličnost. Zato što? Znači, ukoliko ja krenem da kritikujem nečiju ličnost, ti si smotan, ti si lenj, ti si šta god, ta osoba nema ništa konstruktivno od toga. Znači, mi samo etiketiramo tu osobu, to je isto kao da slepoj osobi kažemo, ej, jako si slep. Znači, šta ja sada radim s tim? Ok, lenj sam, ne znam šta da uradim povodom toga. Ako kažemo, ne dopada mi se što nisi uradio to na vreme, smeta mi što ne stižeš kada smo se dogovorili,
nezadovoljna sam načinom na koji komuniciraš sa mnom. To jeste nešto što osoba može da promeni. Ovo, len si, ne znam, smotan, glup, šta sve može da bude, to može drugoj osobi da služi kao izgovor. Ok, pa svi znaju da sam ja smotan i len, niko ni ne očekuje da ja to uradim na vreme ili tako nešto. Isto što je vezano za kritiku, da često ljudi zašto isto negativno reaguju na kritiku? Zato što nisu tražili da im kažemo kako oni to da rade. I moja preporuka da je to što sam i napisala, da ukoliko mi dajemo drugim ljudima savet, a da nam nisu tražili, odmah ljudi krenu da se brane, imaju potrebu da sebe odbrane, čak i ako su možda svesni da to nije okej što rade. Znači, sačekamo da nas osoba pita ili ukoliko je nešto vezano za nas, za naš odnos sa osobom, onda je okej da kažemo šta nama smeta u svemu tome. Takođe, isto govorimo iz tog prvog lica jednine, da je to nešto što je nama smeta. Znači, ja mislim, ja se osjećam, meni smeta, ne dopada mi se. Kako bi sad izgledalo to? Znači, taj asertivni uvod, to bi bilo: e, voleo bih da pričamo o nečemu, ajde nešto da ti, hoću nešto da ti kažem, kako god. Plusna ličnost, može i ne mora. To se zove sendvič poruka. Kada mi damo nekome plusna ličnost, ja, ti si zaista vredan kao kolega, dobar si mi prijatelj, šta god, znači svakoj osobi uvek možemo naći i dati neki plus na ličnost. Znači, možda je ta osoba dobra, ne znam u čemu god, ali sigurno ima neku dobru stvar. Minus na ponašanje, znači kritikujemo to šta se nama ne dopada kod tog ponašanja, znači ne kod ličnosti osobe. Konstruktivni predlog bi bio kako bismo mi želeli od sada ta situacija da izgleda, zato se i zove konstruktivna kritika. Opet, ako ja iskritikujem nekoga bez da kažem kako bi ja voljela to da bude, osoba vrlo verovatno da će opet tako nešto uraditi, jer ne zna kako treba samo. Provera bi bila, opet što je cela ova priča, da mi pitamo drugu osobu, ok, kako se tebi to čini, šta ti misliš o tome, ali ti imaš možda neki drugi predlog. Naprimer, e, hteo bi nešto da ti kažem, ti si meni dobar prijatelj, dobar si kolega, ali mi smeta što ne stižeš na vreme na posao. Da li bi mogao ubuduće, ako bar vidiš da ćeš kasniti, da mi javiš ili da, ne znam, ostaneš duže, da odradiš od kuće, znači bilo koji predlog, ali da postoji predlog i provera šta ti misliš o tome, kako se tebi to čini. Znači, zato se i zove komunikacija, da mi saslušamo drugu osobu i da vidimo šta ona ima da kaže. Isto tako, kao što sam pričala, znači ljudi često imaju potrebu da se brane ako ih neko iskritikuje. Znači, pravi i asertivan način bi bio ako smo zaista nešto pogrešili, da se složimo sa tim. Znači, ok, da, jeste, prihvatam, pogrešio sam. I to je okej, znači kao što sam pričala pre, znači svi mi pravimo greške i okej je skroz da pogrešimo. Delimično slaganje to koristimo u situacijama kada neka osoba krene da kritikuje našu ličnost. Okej, možda jesam zakasnio, ali to ne znači da sam ja neodgovoran. Znači opet mi smo ti koji treba da prepoznaju to i da se zauzmu kod drugih ljudi za sebe. Ne da očekujemo da će druga osoba da nas poštuje, super ako nas ispoštuje i super ako nas iskritikuje na ovaj način, ali okej, znači jesam možda to loše uradio, ali nisam lenj. Asertivno raspitivanje, to se često dešava zato što ljudi ne znaju možda ovaj način na koji se kritikuje i onda idu iz onoga: jako si me razočarao sinoć, jako si me iznervirao, jako si me povredio, i opet nam ne daju tačno šta je bilo. Znači, to raspitivanje je da mi tražimo druge osobe: ok, reci mi šta te je tačno u mom ponašanju razočaralo, šta te je tačno u mojoj priči, ne znam, povredilo. Znači, da tražimo da nam se opet konkretizuje do ponašanja, da vidimo šta možemo da promenimo. Jer ovako, ako nam neko kaže povredio si me, mi možemo da mislimo zato što, ne znam, nismo nešto uradili ovako, a druga osoba može da misli na neku totalno desetu stvar i opet nećemo
misliti i razgovarati o istoj stvari. E sad moja omiljena tema, manipulacija. Prvo ću da objasnim šta je sve manipulacija, znači da prepoznate, i onda ću vam dati tehnike na koji način možete da se odbranite ukoliko neko koristi manipulaciju u vašem prisustvu, u vašem okruženju, čemu god. Znači, ne postoji pozitivna manipulacija. Ono što ljudi pričaju, ja to radim zato što znam da je za njegovo dobro. Bilo je neke priče o tome kada je okej manipulisati, i to je bilo sa ljudima koji možda nisu istog mentalnog zdravlja, tačnije nisu mentalno zdrava, i sa umirućim bolesnicima, gde je možda okej ih izmanipulisati da neće umreti. Međutim, kasnije čak to bilo povrgnuto iz razloga što mi time, ukoliko to uradimo, toj osobi oduzimamo pravo da posljednji dan, dva proživi tako kako ona hoće, tako da zapravo ni u tim situacijama to nije okej. Jako je zastupljena manipulacija, znači svuda. To je neka veština koju smo mi stekli kad smo vidjeli da nešto što radimo nam donosi korist. Lakša je mnogo, brža je, ali na duže staze nije funkcionalna, nije razvojna, ne možemo da imamo zdrave neke funkcionalne odnose koristeći manipulaciju, jer na kraju dolazimo do toga da se mnogo više snage i energije ulaže u to da manipulišemo nego da otvoreno i direktno komuniciramo, kažemo. Znači sad, šta je sve manipulacija? Znači ovo lična uvreda, to bi bilo kada mi želimo da navedemo da druga osoba pomisli da smo mi mnogo bolji sami zbog toga što je druga osoba lošija, bez nekih realnih razloga, tako što mi vređamo drugu osobu. Ma, on je loš, on je ovakav, to može biti od toga, ne znam, firma neka, sad mi hoćemo da vrbujemo nekoga da pređe u našu firmu i onda govorimo, ma u toj firmi je ovako loše stanje, katastrofa, sve. I samim tim ispada da je mnogo bolje u našoj firmi, a to nismo rekli, znači nema nekih realnih razloga i argumenta. Znači hoćemo da izmanipulišemo drugu osobu da poveruje u nešto. Ne bi bila manipulacija da ja kažem, ok, ovdje je ovako, tamo je ovako, ti odluči, ali ovako jeste, to rade političari kada govore, s njim je ovako, s njim nećete imati ovo, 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 i onda automatski s ovim sa mnom, glasajte za mene, sa mnom je sve bolje. Pretnja, to znači nije neka otvorena i direktna pretnja, to je više nešto uvijeno u smislu, ok, ne moraš da uradiš to, ali znaš ti koliko ljudi bi volelo da je na tvom radnom mestu. Znači nisam ja rekla toj osobi ti ćeš dobiti otkaz ukoliko tako nešto ne uradiš, ali ti razmisli malo da li će biti nekih posljedica, znači nekako zapretimo osobi da će sigurno biti nekih posljedica ukoliko to ne bude tako kako smo mi rekli ili želeli. Ismevanje ličnosti. Znači to je kada mi se šalimo sa nekom osobom, znači sa nekim njenim delovima ličnosti i sopstvene neprijatnosti, zato što je nama neprijatno da uputimo kritiku i onda želimo da izmanipulišemo osobu da to shvati i promeni. Naprimjer, kada govorimo nekoj osobi, ja što si mi se ti ulenio, a nama je neprijatno da kažemo molim te, spremi to sljedeći put, nisi dobro, ne znam, to i to uradio. Ili ono što kada je neka osoba odsutna pa najčešće pitanje, a jesi mi se ti nešto zaljubio ili zaljubila? A u stvari ta osoba totalno odsutna i vidimo da nije fokusirana na nešto, opet nam je neprijatno kako to da kažemo i onda se šalimo sa tim i nadamo se da će osoba prepoznati, što najverovatnije nikada neće dok ne kažemo direktno. Poricanje. To je kada želimo da drugu osobu ubedimo ili zamažemo joj oči da poveruje da će nešto biti tako kako smo se dogovorili. Ne znam, sljedeći put kad dođeš idemo tamo gdje si ti htjela. I sad dođe taj sljedeći put i osoba kao pa kao ajde idemo. I onda mi kažemo, ma ne, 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 nisi to mene dobro razumela, nisam mislio sljedeći nego neki tamo put. Znači opet želimo da ta osoba nekako i dalje veruje da će se nešto desiti. Znači manipulišemo je, jer možda ukoliko bismo rekli ne, nikada nećemo to raditi, nikada nećemo tamo ići, osoba bi otišla, naljutila se ili bilo šta, nešto drugo. Optuživanje za postojanje problema, to je kada prebacujemo odgovornost na drugu osobu.
zbog tebe sam sad nervozan, da me ti nisi iznervirala, ja ne znam, ne bi tako odreagovao, da se ti nisi toliko dugo spremala, ne bismo zakasnili. Znači, želim opet da izmanipulišemo osobu da veruje da je do nje nešto, a zapravo mi u svakom trenutku imamo opciju da odemo, da bilo šta drugo uradimo, znači mi smo odgovorni za sve to. Zapitkivanje zašto, to je kada želimo da navedemo drugu osobu da nam da neki odgovor koji ona ne želi, naravno, tako što ćemo mi milion puta da pitamo zašto sad nećeš, pa kako, pa zašto, i samim tim dobijemo možda i neki odgovor da bismo zadovoljili sopstvenu radoznalost ili ne znam šta god, a ta osoba, znači mi direktno tu kršimo granice druge osobe kada nam kaže ne želim, i samim tim zašto dovodimo u situaciju da ona bude izmanipulisana i na kraju da neki odgovor kojeg smo mi želeli da čujemo. Odlaganje, to je kada mi kažemo drugoj osobi da uradit ću to samo da se završi, ne znam, ovaj film, posle pauze ili tako nešto, a nemamo nameru to da uradimo. I opet da kažemo drugoj osobi direktno, neću to nikada uraditi. Opet bi postojala šansa da se osoba naljuti, da ne znam, možda uđemo u neki konflikt koji manipulator po svaku cenu želi da izbjegne. I onda mi to odlažemo, ma evo sad ću, tako. Naravno, često se dešava da druge osobe pristaju na ovu manipulaciju, zato što je opet nekome neprijatno da kaže, ok, ne želim, ali to je također odgovornost te osobe. Samo sažaljenje, to je kada idemo i samo kukamo kako je nama najteže, ja jadan, ja uvek ja tu najviše moram da spremam, ja najduže ostajem na poslu, ja najviše ovo radim, da bismo kod druge osobe izazvali to samo sažaljenje kad kaže ja jadan, ajde pomoći ću ti. Znači da bismo izmanipulisali kako je nama teško, da bi ta osoba to uradila bez da smo mi tražili. Jer ovako ja ne tražim, ja samo idem i kukam, a ta druga osoba se ponudila i kao je super, ti onda to uradi. I ovo ulagivanje ili ulizivanje, to je kada govorimo drugoj osobi direktno, znači manipulišemo to šta ona želi da čuje da bismo ostvarili, tačnije dobili nešto od te osobe. I na jednom od ovih predavanja su neki momci pitali, pa zašto je to manipulacija, svakoj devojci govorim to što ona želi da čuje da bi dobio nešto od nje. Znači, zato što baš to, time gubimo opet svoju autentičnost i kasnije neće doći do toga da ta osoba vidi da mi ne volimo zapravo to, da nismo takvi kako bismo se predstavljali, i do onoga što sam rekla na početku, više ćemo snage i energije ulagati u manipulaciju nego u neku otvorenu komunikaciju. Kako vam se čini ova manipulacija? Jel ste znali da je ovo sve manipulacija? Jel vam poznato nešto? Vrlo korisno. Ovo je broj 7 odlaganje. Jedan majstor mi je rekao, kaže, majstor ne laže, on odlaže. Odlaže se drži reč laže. E sad, znači, ako se mi nađemo u ulozi žrtve, znači koju drugi ljudi manipulišu, na koji način to možemo da izbegnemo? Ova prva tehnika neodustajanja znači da mi ne dozvolimo, tačnije da se ne upecamo na to šta nama manipulator nudi, nego da se držimo ko pokvarena ploča je tačno toga šta želimo ili ne želimo. Za početak, pre nego što mi uopšte želimo da se odbranimo od manipulacije, treba da znamo šta želimo, šta ne želimo. I onda kada neko dođe i kaže, ne znam, sad na primjer ja hoću da razgovaram s nekim manipulatorom i kaže želim da razgovaramo o tome šta je bilo juče, neka potencijalno neprijatna situacija, a manipulator po svaku cenu želi da izbjegne otvorenu komunikaciju ili bilo šta, i on krene, pa da, kad sam ja želeo da razgovaram o tome šta je bilo, ti nisi, i tako dalje, ukoliko se osoba upeca na to. Taj razgovor će otići na nešto što je bilo pre godinu dana, pre dve, tri, i mi nikada nećemo raspraviti to što smo želeli. Ili a zašto sad hoćeš, kako? Znači, bilo koji od ovih tehnika da koristi, na nama je da bukvalno budemo ko pokvarena ploča i kažemo, ok, ajde sada da raspravimo to što je bilo juče, možemo kasnije razgovarati o tome što ti želiš, ali meni sada ovo bitno. Znači, to održavanje fokusa je jako bitno da mi
znači znamo uvek otprilike kako da se držimo u cijeloj toj komunikaciji, jer jako lako može da se desi da se upecamo na bilo koju od tih manipulatorskih tehnika. I ovo emocionalno nereagovanje, tačnije odlaganje, to bi bilo da mi ne moramo zapravo u svakom momentu da raspravimo nešto. Manipulator uvek želi sada i odmah da dobije sve, jer baš i dobije nas na tu našu emocionalnu reakciju, kao i svi ti prodavci. Tebi baš to sad treba, ceo život si htjela taj, ne znam, usisivač, jastučnicu i bilo šta. I oni nama podižu tu emocionalnu reakciju, koja je, mislim, 8,2 puta brža od racionalne. I onda mi kupimo to, uplatimo to putovanje ili kažemo ne znam šta, obećamo. I kad mi izađemo odakle, nama stigne racionalna reakcija i kao, još šta je meni sad ovo trebalo, možda nisam hteo, mogao, trebao, ali tad kasno. Znači, zato je jako bitno ovo da možemo kažemo, ok, ajde daj mi 5 minuta da razmislim, daj mi 10 minuta da razmislim, javit ću ti. Znači, ne moramo odmah da donosimo sve odluke. Ili ukoliko smo u nekoj isto situaciji sa osobom koja je vidno uznemirena, ili mi vidimo da ćemo se iznervirati, uznemiriti, postati agresivni, skroz je ok da odložimo taj razgovor. Ok, ajde ovaj, pričat ćemo o tome za sat vremena, pričat ćemo sutra. Ali pod uslovom da mi onda nakon tih sat vremena ili sutra dođemo i kažemo ok, ajde sada da raspravimo to što je bilo jučer. Jer bi u suprotnom, ukoliko bismo to samo tako pustili, opet bila i sa naše strane manipulacija. I posljednja tema, najslađe za kraj, pohvala. Znači, generalno ljudi podrazumevaju to što je Vladan rekao, znači da mi, ako smo, što smo bliski s nekim, podrazumevamo da ta osoba zna kako se mi osjećamo povodom toga, da je volimo, da nam je draga, da nam prija, da sedimo s njom ili bilo šta, i to ne govorimo. Jako je bitno da ne podrazumevamo, znači to jedino što isto da vam ostane odavde, znači nikada ne podrazumevajte, pitajte, recite, bilo šta, iako je nešto bilo 100 puta, ne znači da je 101. put tako. I znači uputite to što osjećate, želite, da ti si meni dobar prijatelj, bilo mi je lepo večera sa tobom, drago mi je što smo to uradili zajedno. Znači, pohvalu možemo dati, ne mora, što ljudi misle da pohvala mora da se zasluži, da moramo da uradimo nešto dobro da bi nas neko pohvalio. Znači, možemo da, ukoliko se mi zaista osjećamo da želimo da kažemo nekome nešto, to ne mora da bude zasluženo, može da bude šta god. Ne moramo da poznajemo dobru osobu da bismo joj uputili pohvalu. Znači, može biti na, ne znam, lepe su mi tvoje čizme, lepa mi je tvoja frizura, šta god. Ali opet ljudi nekada i sopstvene neprijatnosti to ne govore. Ili se dešava da ljudi ne znaju da prihvate pohvalu, pa reaguju tako što krenu da omalovažavaju to, ne znam, lepa ti je jakna, jama stara je, kao imam je već dugo ili tako nešto. Ili kad nas neko pohvali za nešto, mi imamo potrebu da to vratimo nazad. Lepa ti je majica, ja i tebi su lepe patike. Znači, teško je, ljudima je neprijatno jer nisu navikli da kažu da, ok, hvala. Znači, da istrpe to, jer nekada i pohvala ume da bude neprijatna. Kada nam neko kaže nešto lepo, pa se možda zbunimo ako nismo navikli. Tako da sam ja htjela inače da uradimo jednu kratku vežbu, ali nisam mislila da će nas biti ovoliko. Tako da bi ja zamolila, eto, na primjer, dvoje ili četvoro ljudi, dobrovoljaca, može ko je došao u parovima i ko hoće da isproba, da dođe ovdje, da stane, da izvežbamo ovo. Evo, ja ću da budem jedna, pa neka mi se još neko pridruži. Ajde. Ima, može još. Ajde još neko, ko je došao sa nekim, znači ko se još poznaje. Ili ne poznaje. Dobro. Evo Ana hoće. Hoće samo gledati, neće nikom sa mnom. Ajde, hoće sigurno još neko. Hoćeš? Ne. Ajde još jedan, dobrovoljac nam treba za ovu lepu devojku. Ajde, dobit ćete lepa aplauza. Ajde. Super, ajde. E sad super, pošto se vas zna poznajete, vi nećete biti u paru.
Pa ne poznate se. Imali smo raspravu već. E, znači ideja je da svako treba svakoga da stane pred, znači, tu osobu i kaže par stvari šta joj se dopada na toj osobi. Gleda drugu osobu direktno u oči i kaže bar tri neke stvari ili osobine, šta god, a ta druga osoba treba samo da to istrpi i kaže hvala. Da se pravda, vraća ili bilo šta, nego samo okej, hvala, znači ne ovaj stav, nego ovako otvoren stav tela i, na primjer, Nina i si da pokažemo kako se radi. Na primjer, Nina, ja sad, mi se nažalost poznajemo. Nina, ti si, ja tebe mnogo volim, mislim da si jako dobar prijatelj, imaš jako lepu košulju, kosu i drago mi je što si me pozvala ovde večeras. Treba ti, hvala. Ja treba ne, moraš, možeš ovaj. Mogu ja prvi? Ajde. Za mene prvo bude. Cenim to što si iskrena i što si izrazila zabrinutost za nameštaj ovaj poslanicu. Dobro, hvala. Ja cenim to što si mi na vrlo asertivan način rekao da si inženjer i da se ne vidim za nameštaj. Dobro, mi kao vas je agresivne neke, ali malo pohvale, ali dobro, hvala, kako je bilo? Okej, okay, ovo je cijeli dijel mišljenje, zahvala zaista. Hvala ti na pođu. Okej, okay, evo je sada dve devojke. Devojke koje se ne poznaju. Znači mi možemo sad samo da komentarišemo ovaj, više ovako... Pa ili hrabrost što ste obe ovaj... Da. Ja cenim to što su se prijavila svi koji ti da ih budeš par. Ovaj, mogu ja kažem da imaš jako lepu kosu i lepe naočare. Ovo je bilo okorno. Ruke. A, da. Ovaj, ja mogu da kažem da imaš super cipele. Ploči. Da imaš super cipele. Da ti je dobra marama i da mi je cool to što si se javila. Takođe da izađeš pred sve ljude. Sad ja imam okrenuta leđa ljudima pa ne mogu da vide kako ja to radim, ali ovaj je ok, nema veze. Hvala. Kako je vama bilo? Pa mislim, je malo neprijatno. Da, znači kao se povedalo oči i sad ja da kažem nešto da te pohvalim ili nešto da kažem. Možda je to, ne mislim, trenutak da li imaš hrabrosti da na prvu loptu izađeš i nekom daš odmah pohvalu neku, a da pritom smo se pogledali prvi put u oči. Jeste, da. I pritom pred dosta ljudi. Da, i to je super. Mislim, ova vežba jeste da mi svesno ulazimo u neku neprijatnost, jer znamo da će nam posle toga biti dobro. Ili toj osobi, znači ideja da svako svakom, iako se ne poznajemo ili evo poznajemo, možemo da kažemo neku lepu stvar ili bilo kakvu pohvalu, znači da ne mora da se zasluži, nego da jednostavno ukoliko to mislimo, samo možemo da kažemo. Hvala vam. Pa to je to. Da li neko ima neko pitanje? Znači, želim i da se zahvalim Infostudu i Nini što me pozvalo ovde na ovo predavanje. Hvala vama što ste došli, jer stvarno je ovo prvi korak što ste došli da čujete nešto vezano za komunikaciju. Nadam se da već neko radi na sebi i da ćete nastaviti. Iako bar jednu korisnu stvar ste danas čuli, to je za mene već uspeh. Znači, manipulacija je najčešće i nesvesna. Mi smo uradili nešto na
100 puta na jedan način, vidjeli da imamo korist od toga i nastavili to da primenjujemo. Znači, nesvesna je, ali jednostavno, ukoliko mi vidimo da to neka osoba radi, može da bude i svesna, da mi svesno, na primjer, u poslovanju i manipulaciji je vrlo, vrlo svesna. Mi mislim da su mi danas, recimo, svako nas je barem jednom. Bivalo. Svesna ili nesvesna, nešto radi tako. Jeste, jako je česta manipulacija, jeste, ovaj, i može da bude, naravno, nesvesna. Možeš još jedno pitanje, da li, recimo, prodavce, one uvek manipulišu ili... Normalno. Ja sam za njih isprozivala ovdje, ovaj, ne, mislim da uvek manipulišu, ali određene vrste prodavaca imaju trening, obuku manipulacije, kako da prodaju svoj proizvod, kako da, baš taj način što sam pričala, znači po tom principu, te emocionalne reakcije, znači na koji način oni nama podižu, sad je baš to što je vama trebalo, znači da znaju kako, kome, kad, šta treba, kako ko reaguje i da idu na tu kartu. Znači, ne mora opet, znači ne želim da generalizujem, sigurno ne manipulišu svi prodavci, ali postoje određene vrste gdje je to sastavni deo posla. Da. Imam pitanje, kako bi savjetovala ljudima koji rade putem, odnosno imaju online komunikaciju ili recimo e-mail komunikacija, na koji način, pošto teško možemo u e-mailu ne može se čuje ton kojim priča osoba, pa možda može da se protumači drugačije iako ovaj, napišemo sve onako kako si već rekla. Opet, znači, to na koji način će osoba protumačiti nema veze s nama, znači to je opet odgovornost druge osobe, znači nama je, ako je naša namera da napišemo nešto, isto naravno treba voditi računa o tome, ali opet sve ovo što sam ja sad pričala važi i za pisanu formu, znači za e-mailove, za bilo šta, znači ako mi govorimo, znači sam i dala te konkretne rečenice s kojima možemo da počinjemo, ne kao ti uvek kasniš, ti nikada ne ispunjavaš svoje obaveze, nego ne sviđa mi se, ne dopada mi se, znači da ne idemo na tu emotivnu stranu, da podižemo to drugoj osobi da ima potrebu da se brani ili bilo šta, nego neke te blaže rečenice, nisam lagodna sa tvojim, ne znam, željama, naredbama ili čime god. Ja, često su me zvali i one prezentacije. Ja to nisam vidio ni jednu iskrenu osobu koja je nazvala telefonom. To je uvek čestitamo, dobili ste, zašto da se, pa vi ste dobili, kao neki poklon, i onda sledi uz uslov neki, uslov, onda ja tu prekidam, kažem, ne želim poklon, zašto, reko riba kad bi znala da je ispod onog poklona crva, nalazi se ludica, nikad ne bi zagrizla, to je se samo smeti. Često kod prodavaca na pijaci čujem, ti si dobar čovjek i za tebe to, iz toga se krije manipulacija. I mnogo puta digne cenu, a prividno je smanjuje i tako dalje. Ali uvek nešto prividno daje, makar lepo reći da nešto poklanja da bi se nešto dobilo. To je učestala pojava, naravno prodaje putem telefona, to definitivno nisam vidio iskreno osobe. To je uvijek. Hvala. Izvali. Da li imaš neke savete kako li iskontrolišemo postao navika da bismo jeli bolje došli u životu situacijama i ne želimo više prepoznamo to šta, kako? Pa znači, poenta je znači da ti osvestiš u kojim situacijama to radiš. Znači, jako je bitno, ima, na primjer, jedan pravac mindfulness se zove. Možeš malo pročitati o tome, to ti je u suštini nešto gdje si ti u svakom trenutku sadašnjem, znači ti si u suštini vežbaš taj sadašnji trenutak, znači da bukvalno ti budeš u kontroli. I samim tim kad si ti u kontroli, znači kad ti tačno znaš šta želiš od te situacije, nećeš automatski reagovati kao što si do sada, jer mi reagujemo po tom nekom autopilotu, znači govorimo rečenice ili bilo šta. Znači ako sam ja svesna, ok, da, sada bi možda trebala da kažem, išla bi ta moja manipulacija, ja tako mogu da kažem, ok, ja sada da probam neki drugi način. Znači isto je do tebe. Znači, nema veze sa tim kako je i šta je napolju, nego ti da imaš veću kontrolu, znači da radiš na sebi i da nekako možda, ako je to nešto potencijalno neprijatno, da opet svesno uđeš u tu neprijatnost, jer znaš da će ti posle toga biti i bolje. Hvala. Nema na čemu. Naravno. Da li postoji, ajde kažem, neka mogućnost objašnjenja, znači, da li je ispravna manipulacija to je na nama da odlučimo. Da li je poslovno ili privatno tako. Ali ceo svijet se zastavlja u principu nekom interesu.
ja sam sad na početku ovaj rekla da ja, da ne postoji pozitivna manipulacija. Sad kao ja nešto radim da, zato što znam da je najbolje za tebe. Svako bira, znači ima ljudi koji će, naravno u korporacijama, oni meni govore da mora da se manipuliše i da zaista veruju da ako ti manipulišeš svojim zaposlenima da će biti bolji. Ja, na primjer, moje lično mišljenje je da ne mora da se koristi manipulacija i da sve može da se reši, znači, otvorenim razgovorom, komunikacijom i nekim drugim načinom možda motivisanja zaposlenih ili bilo čega. Ali opet, znači, ne kažem da je samo ovo ispravno, svako će nastaviti da radi to što želi. Šta želimo, šta ne želimo i da nam je okej da nekome kažemo ne, ne želim, ne mogu, neću. Pokvarena ploča. Može biti da. Mislim da sam zapisao baš to, ne odustaje od svoje. Pokvarena ploča. Znači, opet je do toga, znači da mi prepoznamo kada je okej da nam bude, na primjer, nešto ispred u nekim situacijama, ali ne u svim. Znači, ako je isto mala granica između toga kada mi trpimo. Uopšte to kada se mi zauzmemo za sebe, često ljudi doživljavaju kao neki narcizam, pa on je sad samoživ, on je ovakav, ali je skroz ok da mi imamo svoje potrebe, nekada ćemo naravno biti fleksibilni, ja ću se prilagoditi i staviti tuđe, ali ako mi nismo ok sa samim sobom, retko kad možemo da budemo dobri za tu osobu čije potrebe možda stavljamo ispred nas. To je ko ono, ovdje ono što ima da mama prvo sebi stavi masku pa onda detetu, ukoliko se dese neke nesreće, tako i sa tim, znači da mi budemo okej, zdravi, i onda mi biramo da li ću ja nekada da stavim, ne znam, nečije potrebe ispred svojih, ali ja to opet svesno radim, to je moj izbor, a nije zato što ne znam drugačije. A ne, znači samo tako što mi osluškujemo sebe šta mi želimo ili ne želimo, svesno uđemo u neku neprijatnost, opet, znači jačamo tu toleranciju na frustraciju, i vežbamo, kažemo ne, prvo to može biti užasno neprijatno i svaki sljedeći put će biti manje neprijatno. I do tada dok nam ne bude skroz ok da kažem ne, neću da idem tamo. Izvali. Samo da probam da formiram ovo, da objasnim na pravi način. Da li je u prirodi ljudskog bića, kada smo komentarisali pohvalu i to da se iznenadimo kada nas neko pohvali. Da li to znači da je nekako nam u prirodi da ne dobijamo pohvale? Naprimjer, u firmi gdje radim, poslodavac kaže ja vas nikad neću pohvaliti. Ja ću uvijek samo da vas kritikujem. I to je neki stav koji ima od početka i nešto sa čim se ja nosim. Teško mi padne to, ali
mislim da je neko po prirodi sam već prihvatila napred, iako je on to tako rekao, ali pre nego što je rekao, mi delo kao da sam ja već spremna bila na to, da ne očekujem. A opet se iznenadim jer neću dobiti pohvalu. Pa, mislim, jako puno... Da li je to normalno? Mislim, je to to kao, mi to svi imamo u sebi, ne očekujemo da će neko da nas pohvali. Znači. Pa, generalno, ljudi nisu naviknuti na pohvale. Mislim, to što znači, mnogo ih više podrazumevaju i misle da mora da se to jako zasluži da bi se udelila pohvala. Inači, ko što ljudi kritikuju ili funkcionišu, tako bi bilo dobro da obratimo mnogo više pažnje na te dobre stvari, da ih ne podrazumevamo i da ih verbalizujemo. Znači, to jeste jedino što mi možemo da uradimo. Sad, to da li u prirodi da smo navikli, da nismo, ne znam da ti odgovori tačno sad što se toga tiče, kako to funkcioniše, ali za ovako neke funkcionalne odnose mislim da je jako bitna pohvala. Što se tiče tih preduzeća, jako puno njih posluje na taj način da se ne hvale zaposleni, nego samo kritikuju iz razloga što možda misle da će biti produktivniji ili bilo šta. Ja zaista verujem da pohvala je mnogo moćnija i da je jako dobra stvar, ali u tim situacijama, znači prvo što ti može urediti da prihvatiš tu situaciju, ok? Tek kad prihvatiš to, možeš da vidiš da budeš kreativna na neke načine, da sama sebe pohvališ. I to je isto jako bitno. Koliko mi sami pohvalimo sebe, koliko smo svesni da sad sam baš dobro ovo uradio i baš se dobro osjećam zbog toga. A ne isto da podrazumevamo, ma to može svako, imalo sam sreće ili bilo šta. Samim tim kad je tako, manje će nam trebati pohvale od drugih, a i mnogo ćemo više mi ljudima davati pohvale, a opet ako mi dajemo drugima, isto je vrlo verovatnije da ćemo ih i mi više dobijati. Hvala.